Veliki pozdrav poštovani gledaoci još jednom. Iza nas je žreb za osminu finala Lige šampiona kao i za 16. finala Lige Evrope. A kao što sam najavio u prethodnom studiju, sada se selimo na rukometne terene i analiziramo ono što smo pratili tokom dve sedmice kada je svetsko prvenstvo u Japanu u pitanju i gde je reprezentacija Srbije na kraju zauzela 6. mesto. Prvenstvo ste mogli da slušate uz komentare Sretena Raškovića i Stevana Stevanovića, a Sreten je moj i vaš gost u ovih 20 minuta. Sretene, dobrodošao. Dobar dan, Filipe, pozdrav veliki tebi i gledaocima. Kako je bilo? Hajde prvo tebe da pitam. Učesnik imamo samo kroz izjave. Naporno? Pa, jeste bilo sadržajno, ali bolje da ima više prenosa nego manje. Dobijamo bolji uvid u kvalitet turnira, dobijamo bolji uvid u kvalitet selekcija, posebno što je ovo bilo onako malo više takmičarski zbog olimpijskih igara, poslednji filter. S tim u vezi je Srbija i ostvarila taj uspeh 6. mestom, ono što je bio primarni cilj, iako je konkurencija bila žestoka. Tako da, dobar kvalitet, šokantna završnica i sve u svemu dobar šampionat. Sad si rekao uspeh, jel uspeh definitivno to? Jeste, definitivno, bez ikakve sada da se vraćamo na to kakva je situacija u rukometu, svetla, nije svetla. Primarni cilj je bio plasman na te olimpijske kvalifikacije jer je realno da Srbija nije za svetskog prvaka u ovom trenutku. Na kraju je malo falilo da se nešto poklopi iz prve faze, da Srbija bude možda i učesnik polufinala, ali ispostavit će... Bod ili dva, čini mi se da je toliko falilo. Ispostavit će se da iz naše grupe u top 4 su dva tima prošla, Holandija i Norveška, tako da je konkurencija bila baš žestoka. S tim u vezi 6. mesto je uspeh svakako. Prvo što je to jedan od boljih plasmana za selekcije posle dugo vremena. Drugo što su igre bile ohrabrujuće, nije sad više ni plasman, nije to na neku sreću jer ti moraš da odigraš 5 utakmica u uvodnoj grupnoj fazi i još 3 u glavnoj fazi. Ja ono što je meni baš upečatljivo, u glavnoj fazi su samo Rusija i Norveška osvojile više bodova Srbije. Dakle, dve pobjede i jedan remi u glavnoj fazi kada baš postaje onako najintenzivniji takmičar. Kada je kvalitet koncentrisaniji u principu nego što je bio. Baš tako, nema više azijskih, afričkih, južnoameričkih selekcija. Egzotičnih tih reprezentacija. Baš tako, nema Australije i tih timova koji popravljaju gol razliku. I u tom smislu Srbija je dobila neki obris da ima izuzetan pozicioni napad, da postoji veoma raznolika igra, raznovrsnost i po tome sad neki način ova selekcija je prepoznatljiva. Šta će biti u buduće? Konkurencija je jako teška, ali ako se ostane u ovakvom sistemu i neki koji su nedostajali budu tu, možda možemo i nečemu većem da se nadam. O rezultatu je pričao tokom vikenda i selektor Ljubomir Obradović po povratku iz Japana, pa da čujemo šta ima da kaže. Mi smo išli s jednim ciljem da uđemo u kvalifikacije za olimpijske igre. To smo postigli sigurno, da smo zadovoljni sa tim što smo postigli. Čeka nas mart mesec da znamo i protivnike, sad Rusija i Mađarska, da vidimo ko će biti organizator. I videli ste sami da su ove devojke spremne i orne i rešene da idemo na olimpijske igre. Započeo je Obradović tu priču o kvalifikacijama, mi ćemo da dovršimo nešto kasnije. Ono što bih htio da te pitam, i ti si započeo tu temu, malo je falilo Srbiji da dođe do polufinala, čak i sa tim, da li su to loši rezultati u prvom delu? Nisu vjerojatno loši jer imamo Holandiju koja je postala prvak sveta, imamo i Norvešku koja je bila u konkurenciji do samog kraja, ali eto, odlična druga faza i opet taj možda jedan bod koji nedostaje ili recimo da se poklope, kažem, ti rezultati, Južna Koreja dobije Holandiju ili šta je se već moglo da se iskalkuliše? Pa moglo je zaista u više smerova da ode, baš zato što niko se nije nadao da Srbija može tako da odigra dobro glavnu fazu. Jer ta Nemačka je pobedila Holandiju u glavnoj fazi, a ta Koreja opet u grupnoj fazi pobedila Francusku, odigrala nerešeno sa Danskom i Nemačkom i onda doživjela krah u glavnoj fazi, lako poražena od sve tri selekcije, što opet kažem pokazat će da je grupa A bila izuzetno jaka. Generalno taj deo kostura je bio jak. Sada da ne umanjujem uspeh Crne Gore koja je bila u drugom delu kostura, koja je ipak pobedila Srbiju u međusobnom duelu,
Možemo da vidimo te momente sada. Ali eto, Španija je, selekcija Španije je došla do polufinala, iako je u pretposlednjem kolu izgubila od Rusije 10 razlike i onda se nadala pobedi Crne Gore protiv Švedske. Znači, vrlo je lako moglo se desiti da Španija ne bude tu gde jeste, a ta Rusija je imala 8 pobeda u tom delu kostura i onda izgubi polufinalu. Dakle, grupa A gde je bila Srbija, očigledno, baš onako najkoncentrisaniji kvalitet. Ne pravimo sada alibi, moglo je da bude nekog lošeg dana i da smo bili na drugom mestu, ne u toj grupi, ali ispada sada da se ovakvim igrama, s ovim nivom samopouzdanja i možda u budućnosti s nekim boljim rasporedom kostura, Srbija ima šanse da bude top 4. Ali opet, ne treba nametati takvu vrstu pritiska, ali isto tako ne sme se sada više povlačiti nazad i reći šta je sada uspeh, šta je neuspeh. U smislu praviti im alibi. Ako ne dođu do glavne faze, ne pobede neko u glavnoj fazi i tako dalje. A posle te prve faze, pred tu drugu grupu, cilj je bio to četvrto mesto u principu, donekle onaj primarni koji donosi borbu dalju za kvalifikacije za olimpijske igre. Srbija je završila kao treća, već tako je došla do tog turnira. Da li je tu možda moglo više u toj borbi za petu poziciju, recimo protiv Crne Gore, gledamo... Pa ta utakmica sama za sebe je pomalo nezahvalna zato što i jedna i druga grupa devojaka su bile rasterećene i onda se svodi na trenutni moment inspiracije. Cilj je bio ispunjen donekle za Srbiju, jeste za Crnu Goru, da li je bio ispunjen cilj plasmana u kvalifikacije? Jeste, ne preko toga. Jedino što je kod Crne Gore postojao žal, one su imale Španiju na 23-19 u 44. minutu. U one uvodne glavne faze i da je Crna Gora izdržala to... Bila bi ona u polufinalu, ne Španija. Ponela bi najveći broj bodova i sa tim pobedama protiv Švedske i Japana, očekivanim pobedama, to bi bilo zagarantovano mesto u polufinalu. Međutim, pomirile su se Crnogorke s tim brzo i nekako su pronašle veću motivaciju da odigraju za peto mesto protiv Srbije. E sad poslije ćemo analizirati da li je to zaista merodavno, da li je grupa lakša ili teža. Sada iz ove perspektive ispada da onaj ko je sedmi bio najbolje prošao, paradoksalno, ali tako ispada. O tome da li je moglo bolje na ovom turniru i ovome čemu smo i mi razgovarali, pričao je i Ljubomir Obradović. Pa da ponovo poslušamo i selektora Srbije. Ostaje žal ona utakmica sa Norveškom. Mislim da smo tu dobru utakmicu pružili. Da ne idemo dalje detalje i sa ta dva boda smo mogli idemo u polufinale, je li tako? I ono što je karakteristika ovog prvenstva, obično naše reprezentacije u drugom delu, malo slabe igre i ove naše devojke su u drugom delu baš dobro igrale. I svaka nam je bila odlučujuća protiv Slovenije, protiv Koreje, i protiv Nemačke i protiv Danske, tako i njima. Tako da su, onako kad pogledate, da ste videli one devojke iz Slovenije, Koreje, Nemačke, praktično sve su plakale, Danske. Ni njima nije sve jedno, ali to je sport. Čuli ste selektora Obradović. Te bih htio da pitam, koja je možda bila ključna utakmica? Recimo, zbog koje Srbija nije došla do polufinala ili koja je donela Srbiji nadu da može, recimo tako da formulišem, u onoj glavnoj fazi? Pa, dve pobede u nizu u glavnoj fazi su probudile nadu i žal za utakmicom protiv Norveške. Kao što je rekao selektor, tu su svi bili složni da je to bila izuzetno zrela partija protiv direktnog rivala za najviši plasman, da je barem Norveškoj uzet bod, pa da se tu nekako napravi bolja raspodela, jer onda bi Srbija s tom pobedom možda protiv Danske, da je nije osvojen bod nego dva boda, bila u polufinalu. Ali opet ne treba sada previše tu gledati šta je propušteno, šta nije, jer da limit određeni postoji, barem u nekom mentalnom smislu, pokazao je duel protiv Holandije. Da je Srbija onako, samo jednom trenutku se raspustila u utakmici i doživjela debakl, gde opet taj stil Holandjanki ne odgovara, a opet na nekom prethodnom velikom takmičenju egal borba 60 minuta s Holandijom. Dakle, teško je, koja god da ste selekcija, da držite 60 minuta visok ritam igre. Francuskinje su ispale u uvodnoj glavnoj fazi kao svetske i evropske prvakinje. Tako da, ovo prvenstvo nam je pokazalo da više nije tako skoncentrisan kvalitet, odnosno koncentrisan kvalitet kao pre, jer Španija je skočila sa vrlo zrelom igrom, sa sjajnim trenerom u prvi plan, a onda opet vidimo da Danska može da pobedi svakog od ovih rivala, a da bude na kraju iza nas u grupi.
u standardno Norvešku koja će biti još jača sa igračicama koje nedostaju, uz prejaku Rusiju, uvek opasnu Crnu Goru. Dakle, tek u ovoj eri ženskog rukometa će biti uzbudljivih takmičenja, po mom mišljenju, jer Francuskinje neće mirovati posle ovoga svakako, one su obezbedile olimpijske igre. To sam treba te pitam, a sad si započeo sa tim izostancima tu temu, da li ima neko ko nedostaje Srbiji i s kim Srbija možda bude još bolje u kvalifikacijama, a na kraju krajeva i nekim narednim mečevima i turnirima? Ima tu jedno zanimljivo pitanje kada je reč implementacija igre, Andreja Lekić, njeno odsustvo u ovom sistemu. Nje nije bilo na prethodna dva okupljanja, sada taj bizaran slučaj teške povrede bubne opne i njeno odsustvo. Čini se da je Kristina Liščević iznela ogroman teret na jedan sjajan način, ali je bilo padova koncentracije zbog velike potrošnje energije. E tu je falila jedna rutina koju ima Andreja Lekić za velike važne mečeve, važne momente i to bi moglo da napravi prevagu. E sad, odmah uz nju Katarina Krpeš-Lezak, koju je sjajno Željka Nikolić odmenila na desnom krilu, ali kapiten, naš prvobitni kapiten, je najbolji strelac u poslednje vreme i to tako radi rutinski, da i to u nekom smislu nedostajalo. I naravno, univerzalac za oba, za smera, za igru oba smera, Tamara Radović, nekada Georgijev, u koju selektor Obradović ima bezrezerno poverenje, dakle i da organizuje igru i da pokrije levog i desnog i srednjeg beka i da se pobije u odbrani. Tako da tu jedan dodatni resurs postoji za nastavak. Kapiten Jelena Lavko ovoga puta, kako se ona snašla te ulozi? Izuzetno, devojke su to prihvatile očigledno. Sad ne mogu da garantujem kako je to bilo između kada je obelodanio svoju odluku selektor Obradović, ali ona je iznela to kapitenski zato što je udarcima s polja donosila sigurnost, visok procenat realizacije u tim ključnim momentima. Generalno, igra Srbije, posebno ta u napadu i poziciona igra, bile su na jednom izuzetnom nivou. Stigla je pohvala selektora Norveške Torira Hergerisona koji je rekao da Srbija igra najbolji napad na turniru posle tog meča i to je stigla demonstracija toga. Bilo je oscilacija, bilo je padova, naravno Nemačkoj date 19 za poluvreme, pa onda uđete u problem u drugom poluvremenu, ali to je sve normalno. Ovim rezultatima, ako pominje Sreten, pričala je i upravo Jelena Lavko, pa da čujemo što je imala da kaže u učinku reprezentacije Srbije. Bekašice često uzimaju zlato, onda je sramota ako su treće. A mi par posljednjih takmičenja nismo imali dobre rezultate, tako da je sad šesto dobro. Ako bude posle, ne znam, opet, ako Bog da neka medalja, šesto će opet biti sramota. Tako da nema veze, važno je da mi ispunjavamo one ciljeve i ono zašto smo se mi dogovarali i mislim da je onda nema zašto da bude neko da je to sramota, da nije, da li je uspeh, da li nije uspeh. Bitno je da se ispuni ono što se dogovori pre odlaska. Neke vrlo turbulentne mečeve igrala reprezentacija Srbije, ali je često pokazala karakter i nije padala kada su možda mnogi očekivali da će to raditi. Odlična, odlična teza. Eto, to je da zaokružimo priču. Pored ispunjenog cilja i ohrabrujuće igre, zrele igre koje u napadu bila po mišljenju mnogih prastara, prevaziđena, predvidiva i tako dalje. A to pominju i za mušku reprezentaciju ovih godina nazad. Da, da. I sada smo dobili zajedništvo, homogenost i karakter u odsudnim trenucima. Da ne bude više ona jedna lopta s tim Skandinavcima na njihovu stranu, da ne bude uporne Nemice ili uporni Nemci na našu štetu i tako dalje. Sada su ti neki momenti bili na našoj strani i to posle te utakmice s Norveškom, da bi neko rekao da će sve pasti u vodu, da će posle biti manjak samopouzdanja, baš se dogodilo suprotno i zato devojkama treba čestitati. Problem je, sad ja opet kažem, da ne otvaramo Pandorinu kutiju koja je za šta kriv, mnogo je krivaca, nikad neće biti osuđeni zbog toga u nekom moralnom smislu, ali u periodu kada je rukomet u lošem stanju, da, generalno, ovo je jedno svetlo u nekom tunelu, kako treba stvari da idu dalje i da je Ljubomir Obradović postavio neki sistem. Sad kažem, budućnost treba i da nam pokaže devojke koje su nedostajale, kako ih uvrstiti, kako dobiti još. Kruna cele generacije bi bila odlazak na olimpijske igre, a ja garantujem da s ovim samopouzdanjem i nekom rasterećenom ulogom, jer se u krug favorita za medalju stavlja 5-6 selekcija, Srbije možda bude jako opasna. O tom svetlu, dobrom moralu i karakteru takođe je govorila i Jelena Lavko, pa hajde još jednom da se vratimo i na nju. U ovom današnjem rukometu nikad se ne zna. I neko da ima plus 10 golova razlike, to se stigne za 5 minuta.
Tako da se ništa ne zna dok samo kraja. Eto, meni je drago, opet i devojke su izjavljivali isto da smo uspevale uvek na pozitivan rezultat da izađemo na kraju. Da smo imale tu snagu do kraja i eto, drago mi je i nadam se da će tako biti i u narednom periodu, u narednim utakmicama. Hajde da se sada malo više koncentrišemo na sam turnir. Vrlo interesantan mečevi, pogotovo u ovoj srpskoj fazi, hajde tako da nazovem, u tom delu Kostara su bili izuzetno neizvesni i na kraju krajeva i veliko finale je bilo potpuno neverovatno. Izuzetan turnir po mom mišljenju i to je draž tog predolimpijskog ciklusa kada se hvataju te poslednje vize i svi su aktivni od prvog do poslednjeg dana. Ne mogu da kažem da kad nije predolimpijski ciklus da neko kalkuliše, ali neretko se desi da neko žrtvuje generaciju, da da oduška, da devojke tempiraju trudnoću, naravno jer život im diktira uslove i tako dalje. E, sada je sve bilo drugačije, nedostajale su mnoge zvezde, ali sticajem okolnosti, opet izuzetno kvalitetan turnir. Kažem, taj deo Kostura gde je bila Srbija onako prilično jak, sa grupama A i B, gde su Holandija i Norveška prenjačile iz grupe B, opet Koreja iznenađujuće pobrinula se za to da Francuska ispadne, a Danska i Nemačka začinile ceo taj deo. Mada se na kraju pokazalo da ipak grupa B nije imala kvalitet bez te Francuske za neki dalji plasman da bude u konačnoj podeli. Ipak su tamo isplivale Rusija i Norveška, s one strane opravdano dva prvoplasirana tima koje su najviše pokazala u onom delu takmičenja i odmah uz njih Crna Gora koja je bila peta. Evo još jednom Jelena Lavko, sada o kompletnom turniru. Komentarisali smo i to da do sada nismo videli da je ovako neizvesno bilo prvenstvo, da svako svakog može da pobedi, da je Slovenija pobedila Holandiju, Holandija nas, Holandija pobedila Norvešku, Holandija je u finalu, mislim. Sa tri stvarno, kao i vi. Da. Tako da stvarno je neizvesno i ne može, ako nas pitate za kladionicu, ne možemo vam tačno reći. Finale. U pripremi studija rekao si mi pre svega da obratim pažnju na taj posljednji napad i šta se sve izdogađalo u meču između Holandije i Španije. Pa ja ću reći da ta situacija sa sobom povlači tu večitu netransparentnost rukometa u pojedinim trenucima. Zašto je fudbal najvažnija sporedna stvar na svetu? Zato što je 99% situacija jasno i onom ko prvi put uzeo da gleda fudbal što se tiče pravila. Sad ovde ja kao kritikujem rukomet, obožavam ga toliko da me niko ne shvati pogrešno. Ne može se svako pravilo do tančina znati u datom trenutku da bude odmah sve jasno. Juče je nastao šok, fenomenalna utakmica koja je rešena jednom hladnokrvnom sudijskom odlukom. Sad ćemo da vidimo Sestara to. Bonaventura koji imaju neku reputaciju, u Crnoj Gori ih ne vole zbog finala olimpijskih igara 2012. Tada smatraju Crnogorke da su žestoko oštećene protiv Norveške. Međutim, dan kasnije, to nije dobro što dan kasnije, ali evo, kada se sve sleglo, imamo sljedeću situaciju. Tess Wester je u poziciji da vrati loptu u igru. Pravila kažu, iako vreme teče, lopta nije u igri dok ne napusti golmanski prostor. Ovde naizgled deluje da ovo klasična opstrukcija igre u smislu prekid blokadom. Međutim, Hernandez pivotman, prvo što je stajala preblizu golmanskog prostora, to je njoj dozvoljeno, ali položaj ruku je doveo to da ona prvo obavlja aktivnu obstrukciju, znači nije bila mirno postavljena u bloku, a drugo, najvažnije, zamišljena linija koju mi u tom trenutku ne možemo da vidimo, pokazuje da lopta nijednog trenutka nije izašla iz golmanskog prostora. Mora cela da izađe iz golmanskog prostora da bi to bio klasičan blok. Ovako je obstrukcija, a onda, kako nova pravila nalažu, nova u smislu posljednje dve sezone, obstrukcija igre u posljednjih 30 sekundi ovog tipa, gde je golman nije uspeo da izbaci loptu, da organizuje akciju svog tima, sa sobom povlači diskvalifikaciju, crveni karton i sedmerac. Ugao ovde, još jednu važnu stvar, dakle ovaj ugao nam neće opet dovoljno pokazati, ali obratite pažnju gde je Hernandez i gde su joj ruke. Nema offset kamere žargonski. Nema i nema video analize na kraju. Međutim, sudija pored, jedna od sestara Bonaventura, odmah je vidjela o čemu se radi. Pogledajte ruke, u jednom trenutku kao... Ona je morala da drži ruke mirno podignute i da ne bude u golmanskom prostoru. Manje više nego, da, kad je formirala blok, ona je zatvorila tu zamišljenu liniju i lopta, ne da nije cela, nego uopšte nije napustila golmanski prostor.
diskvalifikacija je opravdana, znači shodno pravilima. Sad ću još jednu stvar da vam kažem. Francuskinja koja je videla ovu situaciju, samo je zbog protokola napravila konsultaciju sa sestrom, pogledala ka tribinama, a na tribinama inače šef sudija Španac Gallego koji je propisao nova pravila. I ako je neko obratio pažnju na dodeli medalja, nisu se Špankinje toliko bunile i nisu delovale nekako razočarane, jer im je na kraju objašnjeno. Ja verujem da je Gallego prvi prišao delegaciji Španije i objasnio šta se desilo, jer sestra Bonaventura ne da ima samo kredibilitet i hladnokrvnost da to uradi, bila je toliko sigurna, nego je samo pogledala konsultacija, tribine, dobila je zeleno svetlo. Nažalost, kažem, bilo bi dobro da je to u datom trenutku sve jasno vidljivo, ali ja sam dobio potvrde sa više strana iz raznih sudijskih krugova da je to na kraju bilo u redu i to čak bez alibi priče da se zaštite koleginice, nego jednostavno u datom trenutku ovde je sada preporuka. Video analiza za poslednjih 5 minuta, zašto ne? I neka tehnologija koja će napraviti kao u VAR. Imaju svuda, pa imaju u vaterpolu, imaju i u košarci, imaju u fudbalu, imaju svuda. Ako VAR može u milimetar da nam odredi kuk, zašto finale svetskog prvenstva ne bi bilo pokriveno nekom vrhunskom tehnologijom da se vidi zamišljena linija od 6 metara, da li je lopta napustila ili nije golmanski prostor. To je ključno. Jer u trenutku deluje stvarno da je lopta, da je ovo bila klasična blokada, a ne može lepo da se vidi da je linija od 6 metara. Da lopta nije izašla. Ima kamere koja to može da pokaže na neki način. Možda ja sad nisam dovoljno ubedljivo ovo i lepo objasnio, ali suština, pravila su povređena, jer te svester, to je jedna od vrsta bacanja u rukometu i jedino koje donosi sa sobom da prvo što lopta mora da napusti golmanovu ruku, a drugo da napusti golmanski prostor da je bila aktivna igra. Hvala ti za ovu analizu. Hajde za kraj da se preselimo ponovo, da se vratimo zapravo na reprezentaciju Srbije. Šta je to što predstoji? Pa, kruna generacije i jako težak zadatak. Srbija, čini mi se, od samostalnosti nikada nije bila na olimpijskim igrama. Ne, 1988. godina za nešto što ima veze sa Srbijom pod imenom SFRJ, poslednje olimpijske igre za devojke. Tako da bi ovo bilo fenomenalno. Protivnik je znamo za reprezentaciju Srbije. Da, to je završenom finalnom utakmicom određen konačan plasman. Imamo tri kvalifikacione grupe, čeka se ko će biti domaćin. Ono što je poznato, Norvežanke ne mogu da budu domaćini Crnogorkama. Zato što su muškarci domaćini. Muškarci su domaćini olimpijskog. Dakle, grupa 3, ajde odatle da krenemo. Norveška ne može da bude domaćin. Dakle, Crna Gora i Rumunija mogu da budu domaćini. Severna Koreja nije podnela zahtev za domaćinstvo tog turnira. Po dve najbolje selekcije idu na olimpijske igre. Gde su već izborili plasman domaćin Japan, svetski prvak Holandija, evropski prvak Francuska i onda imamo Brazil, Južnu Koreju i Angolu. To je 6 mesta. A koji je sistem takmičenja? Svako sa svakim jednom. Dakle, svako će odigrati 3 utakmice i formira se tabela gde ono odlučuje međusobni duel ako bude nerešeno ili odnosno ako bude isti broj bodova. Za Srbiju, sada kako stvari stoje, negde je realno zbog ove kazne Rusije, da Rusija takođe neće biti domaćin, da je najizvesnije da Mađarska bude domaćin, što nije dobro zbog ulaganja Mađara u taj rukomet, zbog slabijeg rezultata na ovom evropskom svetskom prvenstvu, zbog jedne mlade, talentovane ekipe. Njima je trenutno selektor suspendovan, Danac, koji je svašta rekao na preskonferenciji, tako da vidjet ćemo. Bitno je da devojke iz ovoga izvuku samopouzdanje i veru da gde god da igraju, proti koga god da igraju, da mogu da budu dobre. Baš je o Mađarskoj govorila Kristina Liščević po dolasku u Beograd, pa da čujemo što ona imala da kaže o tim kvalifikacijama koje predstoje. Mađarska samo po sebi, ne znam, oni su mnogo bolja ekipa nego što se pokazali ovog prvenstva. Mislim da će se do sledećeg, do kvalifikacija mnogo, mnogo uozbiljiti, mnogo više, pogotovo što mislim da će doći do promene selektora, možda i nekih drugih promena, možda drugi raspored igračica na terenu, ali Rusija, naravno, nismo očekivali na trećem mestu i Kina, s njima se takođe poznajemo, tako da mislim da dve prolaze, pa daj Bože da nam bude samo problem Rusija. Evo za kraj, kada su kvalifikacije? 19. i 22. mart naredne godine. A kada će, znali se, biti određen domaćin? Mislim da bi to trebalo da bude vrlo brzo poznato. Sretene, hvala ti puno, ne znam. Nema na čemu. Toliko što se tiče ovog studija, ostanite uz Arena Sport. Prijetno.